Ok, sad svi znamo da je Novak Đoković porodičan čovek, da ima dvoje dece sa Jelenom, međutim, u mlađim danima on je bio povezivan sa mnogim lepoticama. Novak je 2014. oženio svoju dugogodišnju devojku Jelenu Ristić, ali malo je poznato da je pre nje bio u vezi sa Lidijom Popović. Ovu Lidiju zovu srpska J-Lo. Pre nego što je Novak postao planetarno popularan i najbolji na svetu u tenisu, bio je sa Lidijom, koja je danas poznati DJ, nastupa pod imenom Lady Lee i na društvenim mrežama je prati preko 400.000 pratilaca. Pre dve godine Lady Lee je imala više od 80 inostranih nastupa, najviše na prostoru Azije, a od jednog navodno zaradi i 30.000 evra. Nju zovu srpske J-Lo, a u jednom intervjuu je rekla kakva je bila veza sa Noletom. Nole je za vreme naše veze uvijek bio pažljiv i nasmejan, ali to je bilo kad nije imao obaveze kao što ima danas. Sad nosi veliki teret na leđima kao slavni muškarac u svetu sporta. Naravno da Nole nije papučar. Novak je društveni, džentlmenski nastrojen dečko, takoga se ja barem sećam, ona je rekla o Novaku. Zanimljivo je što se ona dosta razlikuje od Jelene Đoković, njih dve su potpuno dva različita tipa. Tako da nije nam baš jasno koji je to tačno tip Novaka Đokovića, da li on možda ima poseban tip za ženu, poseban tip za devojku, ali ova devojka se dosta razlikuje od Jelene, po svemu. Šta vi mislite, kako vam se sviđa bivša devojka Novaka Đoković i da li ste uopšte znali da je Novak bio sa, kako je zovu srpska J-Lo, ne znam ni ja zašto je zovu tako, pošto ne reči na J-Lo, ali dobro. U svakom slučaju pišite nam u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending News.